Nadam se da me čujete. Evo nas u 19:19 ovog 3. decembra 2018. I neka iskrenost o ishrani se večeras isporuči za sve nas koliko god da nas ima i za sve one koji će možda ovaj video naknadno da gledaju i da slušaju. I evo da kažem još jednom, dobroveče, dobrodošli. Tema iskreno o ishrani i možda najpre malo da se predstavim za one koji me možda prvi put vide, čuju i kako sam ja to, evo da kažem sebi, dala taj prostor da vam o ishrani pričam. Moguće je da ste već videli na Facebooku fotografiju koja dokumentuje moje promene, ali one su nastale većinom zbog ishrane, ali naravno ne samo zbog ishrane i zato i jeste ova priča večeras da bismo razumeli da u ishrani možda jeste mnogo, ali nije sve i da ima puno više iza toga i puno više od toga. I evo za one kažem koji možda prvi put čuju moju priču i vide moje iskustvo vezano za moje evidentne promene. I zahvalna sam ljudima koji su mi omogućili da to iskustvo napravim, jer ja sama nisam baš imala neku preteranu želju da se fotografišem sa 20 kg viška i sa psorijazom koja je pokrivala većinu površine moje kože. No evo, kažem, na nagovor ljudi to se evo danas pokazalo kao nešto dobro da mogu sa vama da podelim i zapravo da vam budem pozivnica da budete, eto, da vidite da zaista su promene moguće i toliki ljudi ih imaju, nisam ja apsolutno jedina, ali evo da iz mog ličnog iskustva to i čujete zaista. Jedan drugi aspekt, kažem, te čudesne i čuvene ishrane jesu i naše uverenja o ishrani i to će isto u velikoj meri biti tema ovog našeg susreta danas, jer zapravo većina vas koji su u Aksesu smo svesni toga koliko naše uverenja određuju to na kraju krajeva i to kako izgledamo, kako jesmo, znači kako smo u našem telu i kako je naše telo sa nama. Dakle, i da je mnogo više u stvari sve to od ishrane i da mnogo je u tim upravo našim uverenjima. A ja sam, ako smem da savjetujem, uvek rada da paralelno radimo i na uverenjima i na tome šta je to što stvarno u svoj organizam unosimo. U još cilju tog nekog mog predstavljanja, autor sam ove knjige koja se zove Presna hrana za početnike i kažu ljudi pa to je sad već stara vest, za neke možda nova još uvek. Istina, mogla bih da zagrejem stolicu i možda napišem još jednu novu, međutim stvari u tome što ja kažem, kad budete stvarno primenili sve što u ovih 150 strana piše, onda ćemo da kreiramo i novu. Šalim se malo i ne, knjiga je na temu presna ishrana, tako je bio zadat naslov, međutim obuhvata mnogo više, obuhvata upravo onaj deo koji je bitan da mi počnemo po našem telu da prepoznajemo šta je to što je zaista negujuće i podržavajuće za našu ishranu, a ne samo da biramo jedan određeni režim za koji smo čuli da je on savršen, da daje savršene rezultate i da sad samo to će za nas da funkcioniše i da se toga čvrsto držimo. Jer to su u stvari, to spada u onaj domen o kome pričam, a to su ta neka naša uverenja. Kad izađe neka nova knjiga ili novi režim ishrane ili otkriće o nekoj namirnici koja navodno ima jako puno svih nekih nutrijenata i onda odjednom, je to nešto što mi fiksiramo u svoju ideju da baš to će samo to da nam pomogne i tako. Nekad ni to nije loše zato što stvarno nekad opet iz tog uverenja mi dobijemo neke rezultate. Ali, znači ono zbog čega ja ovo sada naročito ističem, kažem, knjižica obiluje i receptima, ali najbitnije jeste da vas vraća u to, zapravo omogućava to pitanje
da kad postavimo pitanje zaista dođemo do toga šta je to što je najbolja moguća hrana za nas i za naše telo. I to jeste još, da kažem, nekako tema ovog večerašnjeg susreta. Znači, ako ste očekivali da ćemo da pričamo o receptima, mislim, možemo i to. Ja sam otvorena za sve teme koje vas bude interesovale, ali ja stvarno želim da maksimalno idemo u suštinu toga, u suštinu te ishrane, šta je ono što možda imate kao neke prilike i izazove koje vas ometaju da budete u potpunoj lakoći u svom telu i da od svoje ishrane zaista dobijete maksimum, zapravo da imate vitalno zdravlje i da onoliko koliko u svoju ishranu uključite, da to zaista vam bude pravi doprinos. Ovu fotografiju ste verovatno već videli. Znači, ono što se desilo meni kao rezultat promene životnog stila ishrane jeste, u najkraćim crtama ću reći, 20 kg manje, psorijaza manje, i šta je još bilo moguće za mene, to su nekakvi sitni, jel tako, bolovi u zglobovima, razne tegobe, glavobolje, opstipacije i tako, mislim, već svašta nešto. I ja sa ovim iskustvom sada mogu da kažem da je u velikoj meri zaslužna ishrana što sam ja to promenila. Jeste, zaista, jer, no ipak, kako sam upoznala Access i mnoge tehnike koje sam primenjivala pre Accessa za zadnjih 30 godina, koje sam učila, pa kao prvi metod je to bio Silva metod pre više od 25 godina. Dakle, upoznajući se sa svim tim i radeći na svojim emocijama zbog te psorijaze, ne bi li to nekako dovela u ravnotežu i balans, ishrana jeste bila kao jedan veliki, da kažem, deo tog paketa, ali ogromno isto tako ulogu je odigralo rad na emocijama, rad na uverenjima. I kroz Accessove alate, dosta vas je tu koji poznajete Access, a oni koji ne poznaju, dajte sebi prostor i vreme i priliku da upoznate Access bolje, idite na neko uvodno predavanje, dođite na seminar, primite tretman Barsa ili nešto slično, jer zaista menja život. Efikasno i vrlo dinamično i možda, ne možda, nego sigurno zaista najbrže od svih alata koje sam do sada primenila, a kažem, učila sam bukvalno preko 40 različitih tehnika za, kažem, 30 godina. Tako da, Access najtoplije preporučujem i najviše u ovome kroz šta ćemo se družiti, zapravo ću najviše Accessove alate i koristiti. Pa će to biti izjave čišćenja, ko ih ne bude znao, ja ću vam pustiti mailom kratke videe kako biste razumeli te izjave čišćenja koje budem eventualno upotrebila. I takođe koristit ću, znači, pitanja kao alat i razumjet ćemo da su u stvari pitanja naša hrana, jel? Pitanija na ruskom znači hrana, ono što nas ishranjuje, i u srpskom jeziku ima taj oblik pita kao nešto što je, jel tako, oblik obroka. U slovenačkom znam da ima, pozdravljam moje Slovence sad, u slovenačkom znam da ima pitati životinju, odnosno toviti je, jel? Hraniti. Tako da na mnogo načina možemo da razumemo da su u stvari pitanja naša hrana, to nas i Access uči, da ne znam, ovi koji znaju, jel? Kojima je to poznato. Access kaže da nam je zapravo hrana dovoljna u homeopatskim dozama i osnivač Accessa Gary Douglas kaže da je tako bolje, on će radije izabrati da pojede 10 zalogaja kvalitetne hrane nego 100 zalogaja hrane loše kvalitete. Tako da, i šta je još to što mi znamo u vezi hrane? Ono što jeste, poenta jeste da se, već kad uzimamo tu tako čvrstu hranu, da uzimamo kvalitetno, a probrano i odabrano i možda u manjoj količini nego što to činimo sad. Međutim, ajde da vidimo kako u stvari da to zaista i napravimo. Ok. I ono što bih još voljela da kratko uradimo, već nekoliko puta pominjem Access, ajde za one koji ne znaju možda, Access Consciousness je u osnovi, znači, svih tih alata Access Bars,
nešto što nam omogućava da kroz telo i kroz mental i kroz verbalne procese čistimo na prvom mestu uverenja, implantante ometanja, strahove i razne druge implantante ometanja, da ih sad ne nabrajam, ali ono što jeste, suština jeste da uz pomoć tih alata možemo stati u stanje potpune ili što bliže biti potpunoj čistoj svesnosti. Znači access consciousness, pristup svesnosti, i access bars, pristup barsima, odnosno pristup tim tačkama koje omogućavaju čišćenje i eliminaciju sveg suvišnog sadržaja iz našeg sistema, kako iz fizičkog, tako i iz eteričnog tela, onog energetskog. To je najkraće. Osnivač je Gary Douglas i hvala ovom prilikom svim ljudima koji daju svoju energiju da access se širi, jer šireći se, u stvari mi širimo, šireći svoju svesnost, širimo svesnost globalno. Dakle, koristimo alate accessa ovom prilikom. Koristit ćemo alate da čistimo sva ta uverenja koje imamo vezano za ishranu, a ona najčešće potiču od samog rođenja, je li tako? I ta naša emotivna vezanost, i to je još jedna tema kad govorimo o ishrani, naša emotivna vezanost za hranu je još jedan element koji nas možda ometa da imamo savršenu lakoću izbora toga šta jedemo, kad jedemo, koliko jedemo, da li uopšte treba da jedemo i tako. Znači, danas na svetu, na ovoj planeti, ja neki lično znam, postoje ljudi koji, jel tako, se hrane hranom, odnosno energijom, čistom izvornom energijom, jer na kraju krajeva sve to jeste energija, znači hrana u obliku jabuke je energija, ali tako i ovaj vazduh koji dišemo je jedna vrsta energije. Tako da, znači, sve to energija, hranimo se u suštini energijom, sad samo da vidimo da li uzimamo u čvrstom obliku one hrane na koje smo navikli ili je uzimamo u obliku energije, znači one eterične koju ne možemo da opipamo i da vidimo, što kaže, golim okom možda, ali i tekako dobro možemo da je osetimo. Pa, u skladu sa tom energijom o kojoj možda je i najvažnije da stavimo svoju pažnju i fokus, pozvaću vas da bukvalno sada spustimo sve barijere u vezi toga i u vezi svojih očekivanja od ovog susreta i da pustimo sva očekivanja u vezi toga šta možemo da kroz ovo dobijemo, da jednostavno budemo samo u stanju da primimo sve ono što je za nas i za naše najveće dobro i koji doprinos i dar jedni drugima možemo biti. I zato vas pozivam da zaista samo spustimo sve barijere, da otpustimo sva očekivanja i da, kako najbolje znamo i umemo, samo imamo nameru da se proširimo u prostor, da proširimo svoje beskonačno biće što više u prostor i da povučemo energiju iz univerzuma u svoje energetsko i svoje fizičko telo i da se prepustimo ovom iskustvu pa šta nam donese. Jer evo i ja jesam ovde svašta spremila šta hoću da podelim sa vama i mnogo više od toga. Kao što i naša tela često znaju bolje nego naša glava, jel? I da vidimo kako da što više stupimo u komunikaciju sa svojim telima. I da još jednu možda važnu stvar ovde istaknem i da smo u stanju da je usvojimo i razumemo da zapravo iznad svega, po mom iskustvu i znanju i svesnosti i percepciji i svega što činim sada, da najveću razliku će zapravo učiniti to stanje, vaše lično stanje u kakvom se vi nalazite. Znači, vaše lično stanje, u stanju u kakvom se vi, vaša duša, vaše telo nalazi, to će učiniti najveću razliku za vas. I zato vas pozivam da stupimo što više u komunikaciju sami sa sobom, znači sa svojim telom i sa svojim beskonačnim bićem, da stupimo što više u to stanje čiste svesnosti koliko god je to za nas moguće. Uz pomoć ovih alata, evo to ćemo večeras i da započnemo i da radimo. Jer stanje vaše, u stvari, svesti je to, stanje vašeg bića je to koje će u stvari da učini najveću razliku kada je u pitanju na kraju krajeva i ishrana, jel? I sve drugo, ali evo, tema nam je večeras ishrana. I sve što ne dozvoljava da se isporuči sve ono što je najvažnije sad za vas, jer
Ja imam tako toga puno u stvari što želim sa vama da podelim i neka se filtrira i isporuči tačno ono što je za vas večeras potrebno. Krenula bih možda od te naše, da kažem, vezanosti za hranu i u prilog tome ono što je moja svesnost u vezi hrane, svašta sam na sebi isprobala, ono što jeste moja svesnost da zapravo uverenja koja imamo o ishrani su najdublje ukorenjena uverenja, podajem pok na to, ali možda najteže da ih iskorenimo, najteže da ih negde i otpustimo. Jer ono što je najosnovnije uverenje o ishrani jeste da ćemo bez hrane da umremo. Ok, znači da, i onda dobijamo fotografije i slike sa raznih delova naše čarobne divne planete, da ljudi zaista umiru od gladi, da ljudi umiru u patnji i bolovima iz nedostatka hrane. I ajmo odmah to uverenje da opozovemo, uništimo, da dekreiramo. Može li? Znači ja ću koristiti procese čišćenja aksesove, ko ih zna, super, neka podrži svojom energijom, ako ne, poslaću video na kome ćete naučiti kako da koristite izjavu čišćenja. Prvo, to možda najvažnije, možda najdublje ukorenjeno uverenje da ćemo bez hrane i bez vode da umremo. I da li ste spremni sada da to uverenje opozovete, uništite i da dekreirate? Može li? Woohoo, right? And I'm gonna bet pa them poke all nine shorts, boys and beyonds. Danas mi je prijateljica u prilog ovog našeg druženja poslala neki videe gde određeni ljudi na određenom režimu ishrane su jako mršavi, usahli, koža im je jako izborana i tako dalje, baš ne izgledaju dobro, istina. Onda sam ja poslala videe na kojima i te ljude znam uživo, znači sedela sa njima, možda ih znam više nego neke od vas sada, i prolazila određene procese sa tim ljudima koji se hrane čistom energijom. Dakle, ne uzimaju čvrstu hranu, ne uzimaju vodu, već se hrane čistom energijom. Koji izgledaju fenomenalno. Znači, ovaj jedan je toliko zgodan, ali ok. Znači, čovjek uzima hranu jednom u mesec dana. Čvrstu hranu, govorimo o tome, jel? Ali radi druge stvari koje ga ishranjuju. Znači, to je ono kad kažemo hranimo se energijom, hranimo se radošću, hranimo se onim svojim stanjem, u stvari unutrašnjim. I što je sve moguće da nam to bude više nego dovoljna hrana. Tako da, zato kad sam rekla, sve je do nas u smislu do stanja naše svesti, kako mi zapravo, kako je naša svest o nama, to je ono kako će naš život definitivno da izgleda, pa i po pitanju te ishrane. Izvesni ljudi su uspeli sebe da dovedu u takvo stanje svesti da mogu da ne uzimaju fizičku hranu i da itekako, ne samo da lepo izgledaju, nego da imaju puno energije, puno vitalnosti, puno snage. Neću se večeras puno zadržavati na njima, ali možemo nekada pričamo i o mojim iskustvima sa tim ljudima, jer sam i sama prolazila kroz procese da živim bez čvrste hrane neko vreme, jel? Nije to nešto bilo dugo, ali sam iskusila da je moguće, evo me živa, zdrava i kako može još bolje i šta je još moguće. Znači ono prvo, kada počnemo da se vezujemo za hranu, kroz te naše, da kažem, čudesne emocije i kad počinjemo zapravo da budemo navezani na to u toj meri, dakle, jedna je stvar uzimati hranu, jel? I imati potpunu svest o tome da uzimamo hranu tada kada naše telo to traži, kada osjećamo glad, kada osjećamo žeđ i kada imamo jasnu svest o tome da napravimo razliku, ok, ovo je glad, a ovo je jedem zato što sam u stresu, a ovo je jedem zato što sam emotivno nezadovoljna. Znači, kad umemo da napravimo tu razliku, to je onda savršeno u redu i uzimajte čvrstu hranu, nemojte da vas ja u tome, kako da kažem, da vam dajem određene ideje, ali uglavnom da, evo, znamo da to postoji i prva ta nekakva emotivna navezanost na hranu počinje od momenta kada, tako se rodimo i kada dobijemo hranu kroz maminu siku, kroz to mleko koje dobijemo, zapravo počinjemo da bivamo emotivno zadovoljavani hranom, jer iz možda nedostatka dovoljne komunikacije i straha
majki da deca slučajno ne ostanu gladna, na svaku reakciju dečiju, na svaki plač se taj, da kažem, plač uteši i zadovolji hranom. Bilo da je to sika dok smo bebe, ili je to kasnije neka druga vrsta hrane. I znači mi tu već kao jako mali naučimo da se tešimo hranom. Jer kada dete ne ume da iskomunicira šta je to što osjeća, a možda želi nešto sasvim drugo, možda želi da se igra, možda želi da... Znači, potpuno nebitno, da ne nabrajam sad, znači, i umesto da pokušamo da dođemo do toga da zaista tu detinju potrebu zadovoljimo na način na koji, šta je to što je njemu u tom momentu potreba, ono što najčešće roditelji, da mi ne zamere roditelji, i hvala svim roditeljima, na prvom mjestu hvala mojim roditeljima što su mi omogućili da budem na ovoj planeti i da budem ovde s vama. Dakle, uvek roditelji rade najbolje što znaju i bake i deke, one pogotovo, ali znači postoji taj moment da mi zapravo postajemo emotivno zavisni od hrane u momentu kada dobijamo hranu da se sa njome utešimo, a to počnemo da dobijemo od malih nogu i onda kada, jel tako, dođemo u neke godine kada zaista nam to nikako nije korisno, a i valjda nije korisno nikad. Ok, ajde sada to, evo možemo sada to da otpustimo. Dakle, sve one situacije kada ste bilo kada u životu, kroz prošle živote, u ovom sada i bilo kada za budućnost da ste odlučili da ćete jesti da biste utažili svoje gladne emocije, znači za ljubavlju, za pažnjem, za negom, za čime god, možda niste ni svesni ovog trenutka šta je to što ste želeli u stvari, a zadovoljavali zapravo to hranom. Znači sve trenutke svih prošlih života, ovog sadašnjeg i svih budućih vremena, jednom za večnost, hoćemo li da otpustimo, uništimo i opozovemo emotivno jedenje i prejedanje. Jel se slažete, jel može? Ok, primit ću to kao da. Right or go to bed, put and poke all 9 shores, boys and beyonds. Šta je još ovde moguće, kako može još bolje? Znači, imali smo uverenje, bez hrane se ne može, bez hrane ćemo da umremo. Right or go to bed, put and poke all 9 shores, boys and beyonds. Sve u životu kada smo se emotivno prejedali i kada smo odlučili u budućnosti da to činimo, i da zadovoljimo sebe uzimajući samo hranu i trpajući to u sebe bez reda, poretka i zaista stvarne potrebe tela. Hoćemo to sada još jednom, da sve otpustimo, pozovemo, uništimo i da dekreiramo. Right strong in the bed, put and poke all 9 shores, boys and beyonds. Sva uverenja koja imamo zaista o tome šta je zdrava hrana i šta je nezdrava hrana, pozivam vas da sada sve to pozovemo, uništimo i da dekreiramo. Može li? Right turn on the bed, put and poke all 9 shores, boys and beyonds. I šta je sve moguće i šta je sve potrebno da uvek sa potpunom lakoćom zaista prepoznamo šta je to što naše telo zaista traži od te čvrste hrane. Kad kažem, često ja podvučem čvrsta hrana, podvlačim stalno čvrsta hrana. Ima ta eterična i čvrsta i hrana na nivou informacije i svašta nešto u stvari nama može biti hrana. A najviše ovdje, kažem, govorimo o toj čvrstoj hrani koja je za naše čvrsto telo, a u stvari sve to ima svoj prostor i nije ni toliko baš čvrsto koliko na prvi pogled izgleda. I ono što jeste možda isto važno da negdje istaknemo da naše telo i naše biće i sve što nas okružuje, pa tako i naša čvrsta hrana i hrana svake vrste, ima svoju inteligenciju, svoju svesnost i svaka taj najmanja molekula zapravo ima svoju svesnost koju se mi možemo obratiti i sa kojom možemo komunicirati. Tako možemo stupiti u komunikaciju sa svojim telom, ali i sa svojom hranom, jer možemo zapravo informisati svoju hranu, čvrstu hranu koju izaberemo da jedemo, da bude na našu najveću doprinos i na našu najveću korist. I koji doprinos i dar nam je zaista ta čvrsta hrana koju izaberemo da uzimamo.
I da li zapravo je uzimamo, kažem, zbog gladi, da li je to zaista glad tela, da bude nahranjena, ili je to čisto zadovoljstvo, ili je to, kao što smo zatrpavanje nekih emocija. Znači, možete, kada ste gladni, navodno, kada izaberete da nešto jedete, možete postaviti pitanje da li je ovo glad ili nešto drugo. Takođe, možemo postaviti pitanje kome to pripada, jer često nije naše. Imala sam i sama situaciju na seminaru, već godinama kafu ne pijem, tako telo izabralo. I jednostavno, ceo dan je bilo, ja samo želim kafu, kafa. I prosto, s obzirom da već toliko dugo ne pijem, nekako sam osetila da to definitivno nije moje. I onda sam postavila pitanje grupi, ok, kome se ovde pije kafa, jer znam da nije moje. Jedna dama se javila i kaže, meni, ja do ovo doba popijem već 4 kafe, a nisam popila ni jednu, i ona samo na kafu misli. I naravno, ja sam tu informaciju iščitala iz tog našeg čuvenog informativnog polja i jednostavno je percipirala, Percipirala sam njenu potrebu, njenu želju. I ok, tad smo napravili pauzu za tu čuvenu kafu, ali, znači, definitivno ta neka potreba nije bila moja. Znači, zato možemo da pitamo, ok, da li se stvarno meni pije ta kafa ili je to nešto drugo i od nekog drugog? I možemo malo da sačekamo i da vidimo da li će se nešto promeniti. Znači, ovi koji koriste Accessove alate, pitam jednostavno kome to pripada, da li je to zaista moje. Iako nije, prosto vraćamo izvoru odakle je došlo, sa svesnošću prikačenom, tako da se osvesti za što više aktera u procesu. Šta još želim sa vama da podelim o hrani? Da, zaista, i na ovim nekim daljim tečajevima posle Barsa, je li tako, u Accessu nas uče da, eto, ima taj jedan mali sasvim pasus o hrani, ali više nego dovoljan, da kažemo da zapravo mi toliko energije u sebi imamo da možemo da napajamo veliki grad 3 dana, tako je govorio Tesla bar, i da zapravo što manje čvrste hrane unosimo, mi više energije imamo, jer naše telo troši energiju nekako da stvari tu hranu, a mi u stvari od svoje hrane očekujemo da nam ona da energiju, a u stvari nam na neki način uzme energiju, tako, jer svo to varenje mora da prođe. I tamo sam na grupi okačila da li ste hedonista ili masohista, ja se izvinjavam, možda je grubo malo reč, ali i da li zaista uživamo u svojoj hrani, da li zaista uživamo u svim delovima tog procesa, jel? Ja kažem, ne odričem se ničega i oni koji me znaju da se hranim uglavnom voćem, to je moj izbor, zato što je to meni najukusnije i najviše prija, zaista mi najviše prija. Dozvoljavam sebi da jedem svaku hranu koju moje telo traži i kada me pitaju si ti veganka, ja kažem nisam, ja sam mnogo više od toga. Šalim se pa kažem ja sam Margareta, ali sam i više od toga što sam Margareta, kao i svi mi. Dakle, nisam ni veganka ni vegetarijanka, jer to je zapravo stil života koji neko izabere, jel? Ali to nije ona nalepnica zapravo na ličnost, jer to tako ograničava. Tako da, ali ono što jeste, da kažem, ja biram hranu po tome da mi stvarno maksimalno prija od početka do kraja procesa. I kada vam to kažem, da li ste hedonista za ishranu i da li stvarno uživate u svim tim delikatesima, samo onih 10 minuta dok konzumirate, ili uživate i u procesu posle, znači proces posle je to varenje koje dođe, pa eliminacija svega toga, znači da li hrana koju uzimate vam omogućava lagano varenje, lagano znači tu digestiju, lagano usvajanje na ćelijskom nivou i lagano eliminaciju onog viška. Da li morate posle svog obroka da pijete digestale i sredstva za varenje i senu da biste išli u WC i tako. Znači, to sve čini da vaše zadovoljstvo u vezi konzumacije čvrste hrane bude zaista ono hedonističko zadovoljstvo, jel? Sve što nam ne dopušta da zaista
imamo potpuno uživanje sa svojom hranom koju biramo, hoćemo to sada da dekreiramo, uništimo i opozovemo. Može li? Right, wrong and bad, podem pokol, nine shores, boys and beyonds. I da se vratim na ono detinjstvo kad smo krenuli da tek, jel tako, zakoračili u život, počeli ko je imao sreće da pije majčino mleko, i jel tako, počeli da uzimamo tu čvrstu hranu, da se na nju navikavamo i da učimo kako da, jel tako, uzimamo. I tada smo takođe, uglavnom iz okruženja, pokupili razne uverenja. Ja ću vas sada neka podsjetiti i pozvati da sva ta uverenja maknemo i da čistimo. Možete i da podelite neka svoje uverenja koje ste kao deca dobili kroz odrastanje. Znači, za mene je bilo i uslovljavanja, naravno. Jel? Ako voliš mamu, poješćeš sve iz tanjira. To nije moje doduše bilo. Za mene je bakino bilo, ako ostavim zaloga i hrane, jel? To za koliko si ostavila hrane, za toliko ne vrediš. Znači, za tu mrvicu, za taj jedan zaloga i toliko ne vrediš. Onda, kažem, sad tu ima još puno uverenja i uslovljavanja. Znači, kupit ću ti ovo ako pojedeš. Šta je još? Sigurna sam da vi imate neka svoja, ako možete sad da ih se setite, prizovite ih u svoje polje i dajte da ih sva ta uverenja očistimo. I da, onda tokom života naučiš malo drugačije, znači naučila sam da u tanjir sipam mnogo manje hrane, pa da onda ne ostavljam to, ali i dalje to nisam činila zato što sam tako osjećala, već zato da predupredim, da ne valjam za to nešto malo nekih zalogaja koje sam ostavila. I evo ono što je sad energija toga došla jeste sve prošle živote u kojima smo bili gladni, izgladnjavani i kada smo druge izgladnjavali, glađu kažnjavali i kada smo mi bili kažnjavani glađu, svu tu energiju što to podiže, hoćemo to sada sve da opozovemo, uništimo i da dekreiramo. Može li? Right, wrong, good and bad, podem pokol, nine shores, boys and beyonds. Sva uverenja o gladi, o gladima na planeti, o nedovoljnosti hrane, o tome da na planeti nema dovoljno hrane. Hoćemo to sada sve da opozovemo, uništimo, da dekreiramo. Right, wrong, good and bad, podem pokol, nine shores, boys and beyonds. Sve manipulacije na planetarnom nivou koje se rade uz pomoć hrane, kako bi bilo da sada budemo mi taj doprinos i da to sve opozovemo, uništimo, eliminišemo, da kreiramo, iskorenimo jednom za čitavu večnost. Woohoo! What else is possible? Right, and good and bad, podem pokol, nine shorts, boys and beyonds. I sve algoritme koje imamo, koje su sve kalkulacije u vezi ishrane, koje su se ikad pojavile u našem realu, u našoj svesti, u našem sistemu i na planetarnom sistemu, sva uverenja koja imamo u vezi hrane, koja nam apsolutno ne služe, i sve kalkulacije koje imamo u vezi hrane, i sve gde mi manipulišemo sa hranom, kroz sebe, svoje telo i kroz svoju decu i kroz svoje roditelje, gde smo izmanipulisani, hoćemo to sada sve da opozovemo, uništimo i da dekreiramo. Može li? Iskorenimo, eliminišemo jednom za čitavu večnost. Right, wrong, good and bad, podem pokol, nine shores, boys and beyonds. I na 5 da opozovemo i uništimo sve kalkulacije, algoritme vezano za uverenje o hrani. 1, možemo svi zajedno sa rukama da budemo doprinos. 1, 2, 3, 4, 5. I 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5, 5. Ok, what else is possible? I sad ovo što ja radim za one koji možda su, kojima alati Accessa nisu bliski, pa to vam je veoma jednostavno. U stvari, kad osetimo taj energetski naboj, to samo ga malo damo u majku zemlju, ovako, tresete malo rukama i već se energija promeni. Znači, veoma je jednostavno, ali svejedno poslaću vam videe koji to malo još pojašnjavaju da bude vam to laganije, jel? Tako da možemo sve to lagano da ispratimo
I šta je još moguće? Koji još doprinos dar možemo biti sebi i svetu za čitavu planetu da čistimo sva uverenja, naročito u čvrstoj fizičkoj hrani. Šta je sve moguće da je hrana besplatna? Jer hrana jeste besplatna. Kao i vazduh. Koji doprinos i dar zaista možemo biti? Ok, ja zaista, evo sada najviše u čemu uživam, to su japanske jabuke. Kaki jabuke. Tako su savršene, ali birajte da su zrele, jer u suprotnom ćete biti jako razočarani, znači moraju da budu jako zrele da biste ih konzumirali. Pa preporučujem Beograđanima zeleni venac pijaca svega 80 dinara kilogram, znači, ali šta je sve moguće da nam hrana bude potpuno besplatna. I oni koji svoje možda bašte imaju i svoje voćnjake, poklanjam vam se, jer to je jedna posebna prilika da koristimo ono što svojom rukom uzgajimo i svojom energijom što damo svoju informaciju. Sad mi je došla jedna informacija da podelim s vama, ako niste čitali, čitajte Anastaziju, Vladimir Megre autor, zapravo kanal bio za te njene informacije koje je podelila sa nama, jedna dama koja je potpuno povezana sa univerzumom, Bogom, kosmosom, svemirom, sa čim god. Uglavnom, dostupne su i sve informacije i šta nam ona između ostalih zabavnih stvari koje preporučuje i savjetuje, jeste da kada gajimo svoju hranu, seme iz koga gajimo hranu, da tu semenčicu, jer sve informacije, sve se prožima i mi sve percipiramo, ali ne samo mi, nego tako i biljke sve percipiraju, pa tako i semenje koje ćemo posaditi, jel tako, da donese novu biljku. Pa onda ona preporučuje da stavimo semenčicu pod svoj jezik. I da tu držimo neko vreme da ona u stvari na neki način od naših sokova počne proces klijanja. I da dobije informaciju šta je to što je zaista ovom telu potrebno i da onda takvo seme posejemo i posadimo koje će doneti biljku koja je potpuno lekovita i čudotvorna upravo za ovo telo, za nas same. Dakle, da veliko poštovanje svima koji sami gaje svoju hranu, koji su to izabrali i to je jedna relaksacija i jedan odmor i kontakt sa majkom zemljom, sa povezivanje sa sopstvenim bićem na jednom dubljem nivou. Malo smo to zaboravili, potisnuli, ali uvek tome možemo da se vratimo, pa to znaju i svi koji saksijsko cveće makar gaje, jel? Koliko je to čudotvorno i lekovito i često ti ljudi komuniciraju sa svojim biljčicama. Da, imala sam nedavno priliku da bukvalno slušam zvukove određenih biljaka. Sada su izmislili aparat, prikačiš na biljku, ovo je bio fikus u pitanju i biljka stvarno peva. Znači, pušta takve zvuke koji su zaista kao da neko svira neke instrumente. I tako, čudesnih stvari već na ovom našem realno postoje i šta je sve moguće za nas da su nam sa lakoćom sve te stvari, informacije dostupne. Jer onog momenta kada mi primimo informaciju o tome, zapravo mi se nekako i programiramo i zato ja selektivno primam informacije. I zapravo kada mi uzimamo tu čvrstu hranu u svoje telo, mi sve te informacije o toj hrani koju uzimamo mi primamo u sebi i sve tačke gledišta koje je neko nalepio na tu hranu, mi zapravo zajedno sa tim uzimamo. I možemo pokovati sve to, znači sve tačke gledišta u vezi hrane koju unosimo i možemo je informisati zahvalnošću, ljubavlju. Ko nije gledao, nek pogleda istraživanja o vodi koje je pravio Masaru Emoto i Rusi i ruski neki naučnici i on kao Japan, mislim nije važno, ali znači prosto i u školi smo učili da je voda prenosilac informacija, tako da mi smo sačinjeni velikim delom od prostora i vode i
kako da taj prostor mi informišemo tako da nam bude, da se s njim povežemo potpuno i da nam bude da već koristi doprinos. Da hrana koju uzimamo, tako možemo da informišemo i da joj se zahvalimo i da onda ona bude ono što mi hoćemo od nje, da bude lagana, da bude lako svarljiva, da nam donese radost, vitalnost, energiju, vitku liniju, kako može bolje, šta je još moguće zaista. I da naravno budemo u komunikaciji sa svojim telesom, sa svojim telom, jel tako? Da budemo u potpunoj jednostavnoj, laganoj, onoj dečij radoznalosti i komunikaciji, da kažemo i da pitamo svoje telo, drago telo, kako ti zaista želiš da budeš i da izgledaš? Šta danas želiš da obučeš? Šta danas želiš da jedeš? Ako uopšte želiš i kada želiš da jedeš i koliko želiš da jedeš? Znači da sve to, ili ajde umjesto reći želiš, pošto je malo banovana, znači umjesto te reči možemo da koristimo drago telo, šta ti danas biraš da obučeš? Šta ti danas biraš da jedeš? Ako uopšte biraš, kad i koliko. Da znači srušimo sve te mitove o tome da je jedan recept za svakog od nas. Mi smo toliko svi različiti, hvala Bogu i hvala univerzumu i tvorcu i prirodi da nas je tako sačinio jedinstvene i da konačno ispoljimo tu svoju šaroliju i čarobnost tog svog jedinstvenog bića, jer mnogi su učeni, mnogi smo od nas učeni tako da budemo mediokriteti, da budemo, nemoj da štrčiš, ne, ćuti, nemaš pojma i tako. Znači da jednostavno potiskivana je ta neka posebnost, jedinstvenost, a zapravo to je ono što će u stvari učiniti promene u svetu, jer svi znamo da su prave promene u svetu došle od onih koji su bili dovoljno hrabri ili dovoljno ludi da istupe i da zakorače u to neko drugačije stanje i u svesnosti, da zapravo stupe u tu, da ispolje svoju jedinstvenost, da stupe u tu energiju te svoje posebnosti, jedinstvenosti i da to ispolje, ali tako, takvi su, recimo Tesla ili već, ali je zapravo u svakom od nas jedan Tesla ili neki Novak Đoković ili neki od još tih dragocenih ljudi koji obeležavaju ovo naše čovječanstvo. Ok, sve gde sebi ne dopuštamo da budemo ta čudesna, čarobna energija kreacije koja jesmo i da ispoljimo sve svoje talente, hoćemo to sada sve da otpustimo, pozovemo, uništimo, da dekreiramo. Može li? Right, wrong, good and bad, pod and pokol, nine shorts, boys and beyonds. Sve što nam ne dopušta da budemo promena koju svijet zahteva. Sve to da opozovemo, uništimo i da dekreiramo. Right, wrong, good and bad, pod and pokol, nine shorts, boys and beyonds. I svu diskonekciju, svu separaciju koju pravimo sa svojim telom. Jer naše telo je jedan tako čaroban instrument. I osvjedočila sam se kroz više, da kažem, nekakvih nauka i tehnika, ali kroz svoje iskustvo na prvom mjestu, koliko je ono zapravo, koliki nam je dar, doprinos da kreiramo zajedno sa svojim telom svoju realnost, za mnogo više lepote, lakoće, radosti. Telo može nam biti zaista izvor radosti. A hoću da vam kažem u vezi tela da sa više strana jednostavno sam dobila znanje, ali i percepciju kroz svoje telo na prvom mjestu, što ja najviše i validiram, ali za sve one kojima je potrebno da imamo naučne dokaze, tako, za sve njih ćemo ovdje sada kažemo da zaista postoje naučni dokazi da ovo naše telo i to naše beskonačno biće, o kome u Accessu pričamo kao beskonačno biće, zapravo u nekim duhovnim tehnikama je to duh, duša, eterično biće, aurično ili već kako god hoćete da ovo kompletno biće zovete. Zapravo je to sve sačinjeno od jedne iste energije, samo što ovo fizičko telo vidimo kao čvrstu energiju, tako solidifikovanu, a taj
duh u stvari koji sve to pokreće ili to beskonačno biće koje se beskonačno prostire i koje je zaista sve prisutno, jer tako nije ovako fizički opipljivo. Ali je to zaista sačinjeno od jedne iste energije. I nerazdvojivo je. I šta je sve moguće? Da zapravo naš život sa ovim fizičkim tijelom koje smo kreirali može da bude mnogo duži nego što su naše uverenja. Nego što nam je Matrix servirao da možemo da živimo određeni broj godina i da se očekuje da si 80, pa to je super starost, to si poživeo super, 90, pa šta bi ti hteo? Ok, sva ta uverenja koje imamo o godinama, o starenju, o propadanju tela, o bolesti u vezi tela, znači o tome kako se bolesti lako i heftaju na ovo telo, hoćemo sve to, sva uverenja koje nam nisu u službi, a koje imamo u vezi tela, njegove znači, propadanja, umiranja, svih bolesti, svih dijagnoza, hoćemo to sada sve da opozovemo, uništimo, da dekreiramo, može li? Woohoo! Right and I'm bed, padem pokao, nine shorts, boys and beyonds. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Dakle, sve gde smo to iz prošlosti doneli, 1, 2, 3, i sve gde smo za budućnost izabrali to isto, 1, 2, 3, 4. Ok, what else is possible? Šta je još moguće? Kako može još bolje ovde? Kakva još mi to uverenja o sebi i o svom telu možemo da čistimo, koja nam nisu ni dar ni doprinos i šta nam jeste dar i doprinos. Da vidim ovde ovaj chat box, da vidim šta ima. Moje Matrix naočare. Da, jer sam, ovo telo je izabralo da više ne nosi naočare, one klasične, jel? I za sada biramo ove rupičaste. Jel mi dobro stoje? Ok, šta kaže ovde? O, da, može, demolekularno, bravo, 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 hvala za ideju. Svi koji, jel tako, koriste više aksesovih alata, mi možemo tu, evo, to ću napomenuti koje još sve alate možemo lagano koristiti. Hvala za dosetku i pitanje. Ok, šta je još moguće? Dakle, evo, ako imate želju, potrebu, ideju da nešto prokomentarišete, da pitate, koje su vaše tačke gledišta o ishrani i o telu, i ja vas molim, slobodno otvorite mikrofon i počnite da govorite, pa već nekako ćemo se u govoru usaglasiti. Znači, slobodno, ako imate neko pitanje, komentar, uverenje koje želite da istaknete i da ta uverenja sva čistimo. Bravo za naočare, da. Evo, ajde digresiju da napravim i sa tim naočarima. Pinhole glasses, verovatno ste nekad čuli za njih. I sad ćemo i to. Ajmo to za telo da uradimo. Sve gde smo se odrekli svog očnjeg vida, izabrali slepilo, hoćemo to da opozovemo, uništimo i da dekreiramo jednom za sva vremena. Može li? Woohoo! Right and good and bad, padem pok, all nine shores, boys and beyonds. Sve gde smo bili u prošlosti oslepljivani ili mi oslepljivali koga, jel? Oči vadili, ko zna šta još sve kreirali i činili, i sve gde smo to doneli u sadašnji trenutak i gde smo to odlučili i za budućnost, hoćemo to sve da opozovemo, uništimo, eliminišemo, iskorenimo, dekreiramo jednom za sva vremena, bezbroj puta. Može li? Right and good and bad, podem poko, all nine shores, boys and beyonds. Woohoo! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ok, da, još uvijek biram da koristim pinhole glasses. Omogućavaju mi bolje čitanje za kompjuterom. Naočare sam nosila od svoje 7. godine i podem pok na to. I sigurna sam da sam tada odlučila da ne gledam to što se oko mene dešava. Možda vam nekad podelim svoju priču svog nekog tog odrastanja i detinjstva, ali definitivno sam tada izabrala da ne vidim. Međutim, šta je sve moguće da izaberemo prilike i situacije u kojima se nalazimo, a da ne moramo sebe da oslepljujemo da bi to izbegli, i sve što to je, right, strong and bad, podem pokal nine, shores, boys and beyonds. Prošle godine sam počela da radim i vežbe, da čistim uverenje vezano za vid, da radim korekciju vida i da, pomaka ima, još uvek u svoj sistemu ipak
držim, a čini mi se da jednostavno mi to olakšava i da mi je to neki izgovor vezano za to da ne moram da sedim ispred kompjutera ceo dan jer se to dešavalo i to je za mene način da se malo maknem od kompjutera. I podem poki na to, jer zapravo sve ono što izaberemo kao izgovor ili zaključak, mi zaključavamo u svoje telo. Tako da, sve zaključke, sve tačke gledišta, projekcije koje imamo o telu, hoćete to sve da opozovemo, uništimo, da dekreiramo. Može li? Right, Wrong with the Mad, podem poki Nine Shores, Boys and Beyond. Sve zaključke, sve projekcije koje neko drugi projektuje na nas, koje mi sami projektujemo. Sve tačke gledišta o telu. Wow, right, wrong, good and bad, podem pokol, Nine Shorts, Boys and Beyonds. Umesto toga možemo da pitamo, drago telo, kako bi ti htelo? Kako ti biraš da bivaš i da izgledaš? Drago telo, kako bi ti htelo? I kako biraš da bivaš i da izgledaš? I svakom delu tela pojedinačno možete da se obratite. Ja imam tako fenomenalno iskustvo i podelit ću ga sa vama kad dođe valjda trenutak za to, neka se još boostuje malo. Uhu! I šta je sve moguće da nam zaista niti jedan hirurški nož ne treba i da je najjača šminka koju možemo da na sebe stavimo osmeh i sjaj u očima. A to dolazi iz onoga iznutra tog našeg stanja radosti u kome smo i šta je sve moguće da u tom stanju stalno budemo i da pitamo, jer kaže, u Srbiji se kaže ko pita ne skita, možda i u Sloveniji ima nešto slično i u Hrvatskoj, ne znam, neki izraz. Znači ko pita ne skita, pa prema tome pitajte radije nego da skitate. Pitajte svoje telo šta je ono što želi, šta je ono što hoće, kako želi da bude. Pitajte svaki deo svog tela. Ko ume da radi energetski facelift, radite, jel, na licu. Ali, bit ću iskrena, ja radim po celom telu energetski facelift dok se tuširam. Na primer, možete da izaberete da povlačite energetski facelift dok se tuširate. To je dobra prilika, recimo, jel? Tako da, šta još možemo da kreiramo? Da, pomenuto ovde demolekularna i molekularna manifestacija zaista može da se koristi za, da se tako izrazim, reprogramiranje naše hrane koju unosimo. Demolekularna, to je jedan poseban tečaj koji se uči, pa ja neću to ovde danas sa vama podeliti, prosto iz, da kažem, respekta, jer Access to tako propisuje, da se taj tečaj završi ako želite to da činite. Međutim, ja ću vam takođe kazati da i bez tog procesa, naravno, vi to možete da činite i mi to stalno činimo. Zapravo, svi mi to stalno činimo. Jer ako vi uzmete da perete jednu jabuku i da joj pričate, jao, ko zna koliko je puta ova jabuka prskana, ko zna koliko u njoj otrova ima, da li da ljuštim koru, da li da ne ljuštim, da li će da mi prija, hoće li da me boli stomak. Znači, pogledajte koje smo sve projekcije stavili na tu jadnu nesrećnu jabuku. I to je ono što mi dobijamo. Dakle, osvestimo svoj govor. Između ostalih ovih radionica, tu je ta radionica koja je sada još već u procesu radosno življenje, koja onako detaljno radi na dosta ovih stvari. Družimo se po 80 minuta u svakoj epizodi, imamo 8 epizoda u ciklusu, nešto košta, plaća se, da, istina. Međutim, 8 ciklusa je svega 22 eura i 22 centa ili 2222 dinara. Tako da za 8 tih 80 minuta, 8 puta 8, da, puno minuta to ima rada energetskog i svi zajedno u tome to kreiramo i učestvujemo i što nas bude više, energija će biti bolje prosto za to. Tako da, ako to nekad izaberete na tim radionicama, dajemo puno nekih alata sa kojima možete da transformišete sve zaista u stanje radosti, sebe na prvo mesto, jer od nas sve počinje i onda posle sve drugo ide lako, jel? Kada smo mi u tom stanju.
A zašto sam to pomenula? Pa upravo zbog tog reprogramiranja i programiranja i imamo razne alate, ali zapravo, kažem, vi sami ste dovoljni, ništa s polja vam ne treba da reprogramiramo i zato nas Access tome i uči, znači mi Access radimo samo sa ovim što jesmo, naše telo, šake, naš govor, misaoni tok, naše biće, jel? I ne trebaju nikakvi alati s polja. I zato kažem, osvestimo svoj govor. Puno na toj radionici Radosno življenje radimo i na osvešćivanju svog govora i kome ovo pripada. I praktično možemo, ko zna alat, demolekularna manifestacija, da radite sa tim alatom, apsolutno, ali radite sa svojom jasnom i čistom namerom i sa svojim, jel tako, znači umjesto da toj jabuci kažem, jao, ko zna koliko si jadna puta prskana i da li ćeš da mi sad škodiš, umjesto toga da pitam koji doprinosi dar mi je ova jabuka, sa kojim zadovoljstvom zaista možete konzumirati, pojesti da vam prije i da bude doprinos i dar vašem telu. Znači vi je informišete u stvari šta vi hoćete od te jabuke i od te hrane koju u sebe unosite, šta vi stvarno hoćete od toga, jel? Tako da što više čistimo nekih stvari, možda naša hrana postane eteričnija, što je moje neko iskustvo, a onda opet mi treba nekad nešto da me malo spusti, da me prizemlji u zemlji. Tako da dopustite sebi da bira telo hranu, jel? Ovo čvrsto fizičko telo traži tu čvrstu fizičku hranu, naši receptori za miris i ukus traže to iskustvo i zadovoljstva sa tom fizičkom hranom i neka to onda stvarno bude, ako već je jedan od izvora zadovoljstava, što da ne, ali činjenica je isto tako da sve ta naša čula zapravo na prvo mjesto služe da percipiraju svesnost, istinu, ne u toj meri da budu zadovoljena na tom tako primarnom nivou užitka, već zapravo da percipiramo kroz to svesnost. Jel? Mi dobijamo svesnost kroz svoja čula. Pogledajte što mala deca rade. Stavi zalogaj u usta i pljune, jer jednostavno u momentu njegovo telo biva svesno, njegova sva čula bivaju svesna da to nešto što ono ne želi da primi u sebe. E sad, mi kao odrasli to se stidimo, malo nije lepo da jel tako pljujem svoju hranu. Međutim, ja vam savjetujem da to ipak radite, znači fino, kulturno u maramicu pljuneš, znači ako ti neki zalogaj ne odgovara, nemoj da ga gutaš na silu, ne samo kad je čvrsta hrana u pitanju, nego kad je sve drugo u pitanju, jel tako? Gutamo razne informacije koje posle moramo da provodimo neko vreme u oslobađanju od tih informacija i uverenja. Ok, to je sve super, to je sve za nas i koji doprinosi dar nam je i to na kraju krajeva. Ali ako možemo u samom startu da izaberemo i da budemo svesni, znači da ako pomirišem neku hranu pa vidim da je pokvarena, pa neću je jesti. Tako? Znači, to čulo mirisa u tom slučaju služi da napravimo tu selekciju. Ili kada decu nagovarate, pojedi, probaj, ne možeš da znaš da li ti se sviđa dok nisi probao. To nije istina. To nije istina. I s ovog mesta molim roditelje da budu u pitanju, znači zaista koji doprinosi dar je i koja hrana je doprinos mom detetu, jer deca to znaju često bolje nego mi. Naravno, kada to govorim ipak sa aspekta ove prirodne hrane koja raste na drvetu i možda moje uverenje sada o tome da pokujemo, jer industrijska hrana nosi određenu informaciju koji doprinosi dar nam je to ok. Evo, možda ja imam tačko gledišta o tome, sorry. Međutim, kao što većina nas zna kako droga utiče na nas, na ljude, jel? Pa znamo kako, ne znam, valjda heroin pravi nekakve, LSD valjda pravi raznorazne tako iluzije i
Tako da, sva ta energija koja se podiže oko tih droga, right, wrong, good and bad, podem pokol, Nine Shores, Boys and Beyonds. I sve gde čovek izabere sva sredstva koja birate, svoju svesnost da umanjite, hoćete to sada, sa lakoćem, jednom za sva vremena, iz prošlih života za ovaj sadašnji, za sva buduća vremena, da opozovemo, uništimo i da dekreiramo. Može li? Right, wrong, good and bad, podem pokol, Nine Shores, Boys and Beyonds. Dakle, idemo još jednom. Sva sredstva koja birate u sebe da stavite, a koja vam ometaju svesnost, hoćete to sada da opozovete, uništite, da dekreirate. Right, wrong, good and bad, podem pokol, Nine Shores, Boys and Beyonds. Kako da vam kažem? Zaista želim s vama da budem do koske iskrena, jer svašta sam probala i svašta sa sobom radila i sa svojim telom i znam da svako od nas može to da promeni ako to izabere. Stvari koje zaista ometaju našu svesnost jeste duvanski dim, jeste alkohol, jeste industrijska hrana, beli šećer konzumni, pečurke. Da, mislim, svedoci smo toga, jel? Osoba pojede podem pokol of that. Pojede pečurku koja nije jestiva, nazvaćemo tako, završi u bolnici na ispiranju crijeva. Pomuti se ne zna šta priča, zapliće jezikom. Znači, evidentno je. Bez obzira koliko, znači, mi zaista moramo da budemo jako čista i na vrhunskom nivou svesti, uzvišena bića, kako ta hrana i sastav njen ne bi uticao zaista na našu svest. Uz dužno poštovanje svima koji smo na ovom skupu, moram da se zapitam da li smo na toj lestvici, da li smo toliko svesni. Jel? Jer u tom slučaju, da, možda ćete moći da pojedete arsenik i da vam ne bude ništa. I da ste u stanju da to, da budete na tako dobrom, jakom nivou svesti, uma, imunitet, znači da ste toliko jak sistem, a ne zatvoreni, otvoreni, znači sve u stanju da primite, a da ništa na vas ne utiče. Znači to kad postignemo, ja se klanjam. Međutim, ja nisam još uvijek na tom nivou, tako da kad pojedem pečurke, ja sam kao neko kad popije pol litre rakije. Znači kada smo na određenom nivou, postajemo nekako suptilniji i sa jako malo nam treba u stvari da se naše stanje svesti promeni. I sve što nam menja stanje svesti, sve što ne dopušta čistu svesnost, sve što biramo da u sebe uzmemo i da u sebe primimo, a što ometa svesnost, right, wrong, good and bad, podem pokol, Nine Shores, Boys and Beyonds. I onda pitamo kome to pripada. Vraćam se na ono da zamolim roditelje da deci ne teraju da nešto probaju na silu ako to deca osete da ne žele. Naravno, kažem, to se odnosi na prvo mesto na prirodnu hranu. Sva industrijski proizvedena hrana sa ovog mog aspekta osobe koja tako se je aktivista za nekako prirodniju ishranu i način života. I sa ovom svešću koju ja imam i sa iskustvom koju ja imam, bez obzira koliko neke stvari možda tako ta uverenja čistili, i dalje glasam za prirodnu hranu koliko god je moguće i da prepoznamo u svom telu zaista njegove prave potrebe. Prva ja sam bila ta koja je jela po 300 grama čokolade dnevno, mislim ove kupovne, jel? Sad je napravim sama pa malo to bude drugačije informisana čokolada i sa drugačijim sastojcima. Nema toliko veštačkih tih nekih hormona, aditiva i već šta god da u tu hranu stavljaju. Stavljaju se dodaci koji nas u stvari čine narkomanima i čine ovisnima i podem pokol of that, right, wrong, good and bad, podem pokol, Nine Shores, Boys and Beyonds. Ali jednostavno u jednom trenutku telo samo počne da bira i da vrši zaista tu selekciju. Kada ga redovno pitate, ok, drago telo,
šta bi stvarno sada jelo, znači telo će vas u to voditi. Možda će to nekad zaista biti i ta ista kupovna čokolada ili neki kupovni čips, ili već šta god da je to biramo. Ali kažem, i sama sam bila od onih koja ako nemam 100 grama da završim čokoladu, ja i ne počinjem da je jedem, jer ona jedna kockica meni to ni ništa, znači kao da ništa nisam pojela. Međutim, stupajući sve više u to stanje svesnosti u vezi tela, čokolada je sama izašla iz mog jelovnika bez prisile. Znači, vrlo mi je važno da čujemo tu reč, da mi ovo možemo da činimo i napravimo za sebe sa potpunom lakoćom, bez odricanja i prisile. Znači, ono što vam predlažem kada pričam s aspekta ishrane jeste da što više uvodite sveže hrane koja hidrira vaše telo. Što više i što češće. Hrane koja vam daje prirodne šećere, jer kažu kao šećer nam je energija neka, jel? I sve to podem pok, right? Strong and bad podem pok all nine shorts, boys and beyonds. Jer kažem, ako ovde ima onih mojih uverenja koje se tiču toga šta je to što je dobro za hranu, zapravo ja vam to opet pričam sve kroz iskustvo, ničeg nisam htela da se odričem, a ni cigara, ni kafe, ni čokolade, ni koje kakvih supstanci. Znači, apsolutno nisam bila tip da se odričem i većina nas nije. Vrlo mali broj ljudi onih koji preseku i kaže ja ću sad sve super, hiper zdravo i često se sapletu negde usput i vrate na staro i na još gore. Znači ono što želim još ovde da vam poručim, imamo još vremena da se družimo, ali želim ono što je važno da poručim jeste da zaista počnemo da sa pažnjom osluškujemo svoje telo, da ga pitamo šta je to što zaista hoće i da na taj način telo bira zaista šta hoće i da pravi tu selekciju. I moje telo je počelo da bira. I to se sada svelo uglavnom na neke voćne obroke, nešto povrća, nešto semenki. Napravim povremeno sebi čokoladu kad mi je to gušta, ali je pravim od prirodnih pravih sastojaka, znači od pravog kakao butera, kakao praha, dodajem urme kao zaslađivač. Potpuno jedan prirodan. Kažu, ok, jeste i kakao je stimulans, tako da i namjesto njega dođe nekad rogač, jel? Kad hoću i da izaberem baš taj poseban ukus čokolade i izaberem kakao. Kada hoću toga malo više da pojedem, da se više opustim, onda izaberem rogač, jer prosto stvarno sve tačke gledišta koje imamo o hrani. Right, strong and bad, podem pok all nine shorts, boys and beyonds. Ima li pitanja? I imamo još pitanje vezano za vid, da, koje još nisam bila pročitala, znači kad smo radili čišćenje, šta je to što ja odbijam da vidim? Jeste vezano za vid ili za sluh, šta više, jel? Ko ima tih problema, znači i ko je to izabrao. Dakle, šta to odbijam da vidim i šta to odbijam da čujem? Šta to odbijam da budem, što kada bih priznala i prihvatila, dobila bi celu sebe i sve što to ne dopušta. Right, mnogo ne bad, podem pokol, nine shorts, boys and beyonds. Ok, what else is possible? Ajmo ljudi, ajde, stvarno, ako imate neko pitanje, slobodno se uključite, ja stvarno hoću sve da podelim s vama, jer možda imate neko konkretno pitanje vezano za ishranu. Mislim, ja mogu da vam pričam na ovu temu od jutra do sutra, jer, kažem, toliko različitih iskustava, a sve, opet se vraćam na to, ja sam bila jako nežna prema sebi i kad su cigare izašle iz mog sistema, i kada je čokolada izašla i kafa i sve to je skupa izlazilo samo. Ja sam zahvalna danas tom iskustvu, ja sam zahvalna što sam to prošla, jer sam kao takva sada pozivnica za vas da nešto drugo izaberete i da ste svesni da možete nešto drugo da izaberete. I sve što nas ometa da izaberemo svoju potpunu vitalnost, lakoću, telu, zdravlje, hoćemo to sve sada da opozovemo, uništimo i da dekreiramo, može li? Right, wrong with the Batman and Paco, nine shorts, boys and beyonds. Show me some more miracles, universe, thank you. Koji još doprinos vam mogu biti sa ovom temom? Znači, tu su tako jednostavne stvari. Danas za mene nisu bile uvek. Ono što sam u jednom trenutku tog momenta kad sam se ugojila, zapravo ono što se meni tada desilo, dakle razlika između ovih godina je 15.
Imam negdje sliku sa svojih 26-7. Sad imam pa još malo pa toliko više. Ali ne baš, ok, šalim se, ok, sve podem pok na godine. Ono što hoću u stvari sa ovom slikom da vam pokažem i onima koji ovaj video budu gledali naknadno, da razumemo da je promjena moguća i da mi budemo ta pozivnica i promjena drugima. I da u tom smislu ništa ne namećemo, već da samo izaberemo. Zapravo to je cela poenta, biti pozivnica za promjenu. I sve što zapravo možemo da uradimo jeste da mi zaista budemo svesni toga da radimo na sebi, znači da sebe dovodimo u to stanje lakoće, radosti, proširene svesti i da iz tog stanja zapravo je tad sve moguće za nas. I to je ono što će učiniti razliku za nas, a onda posledično i za ceo svet. I kao što rekoh, šta je još to što ja vama mogu biti doprinos za ovu priliku? Ok, hvala ti Tijana. I kako može bolje, da, ok. Da, ok, da, rečenica koju sam izgovarala, right and wrong, good and bad, pod and poke, all nine, shorts, boys and beyonds, hvala ti Tijana za ovaj doprinos. I neka smo gledali voće, meni baš drago što smo videli voće, moja hrana, znači to je ono što je htjelo da dođe do mene, da vidim voće. Dakle, moje omiljeno javilo mi se da je tu. Rečenica right and wrong, good and bad, pod and poke, all nine, shorts, boys and beyonds je izjava čišćenja Access Consciousness sistema koji, to ću vam na mail, svi koji su se preko maila prijavili, ja ću vam na mail poslati šta znači ta rečenica, odnosno u jednom kratkom videoklipu Dejan objašnjava upotrebu te rečenice. A to nije ništa drugo nego zapravo poništavanje onoga što smo kreirali u najkraćim crtama. E sad, pre 25 godina u Silva metodu sam naučila praktično svesno naučila prvu izjavu čišćenja, svesno shvatila zapravo da mi možemo kako smo kreirali, tako i da dekreiramo i da poništimo zapravo već kreirano, bilo da smo to kreirali mi ili neko drugi. Pa u Silvi nas uče da kažemo poništi. Znači, Tijana i za sve ostale koji to možda čuju prvi put, ja sam se sada jednostavno srodila sa ovom Accessovom izjavom brisanja koja mi kompletno završava čitav posao. Možete koristiti tu izjavu iz Silve, znači kada kažeš, mislim, iz Silve, nije to što je iz Silve, prosto je to jedna reč nama bliska i poznata koja glasi poništi. Znači, ono što si pomislio, a nije ti korisno, poništi. Ono što si kreirao, a nije ti korisno, poništi. Znači, to je nešto što. A takođe, želim da vas podsjetim, to smo radili na ovim našim radionicama Radost življenja, takođe želim da vas podsjetim da smo to radili i kao deca. I deca to verovatno i dan danas rade u nekoj formi. U mojoj generaciji je to bilo puj pike ne važi. Znači kada nešto želimo da poništimo, samo što mi to nismo nekako, sad imam drugačiju svest o tome da sam ja zaista i taj koji kreira i taj koji dekreira. Kako sam kreirala, tako mogu i da dekreiram. Kako sam izgovorila, tako mogu da opozovem i da to uništim. Znači, ako mi to nije korisno, ako mi to više nije u službi. Tako da kao deca u Srbiji, bar na ovom govornom području, smo koristili puj pike ne važi. Pa ako se sećate, bilo i ono mir, niko nije kriv, a va, niko nije krava. I to su možda vam to sad zvuči smešno, kažeš, da, dečije razbrajalice, ali da, i tekako dečije razbrajalice, one rade. Probajte, koristite ih. Pogotovo razbrajalice, bajalice i pesmice, ono što je u stihu daje još veću snagu. Ali kažem, evo, na radionicama radosnog življenja i svesnog govora to puno na tome radimo. Tako da možete i dalje da se pridružite, jedna takva počinje sutra i za sve koji bi se odlučili da učestvuju i na tim radionicama. Naravno, sve one linkove koji su do sada bili i propušteni, to biste dobili kao video materijal da nadoknadite. I želim da vas pozovem na još jednu priliku druženja, ako to izaberete, neki od vas ovde koji su večeras sa nama na ovom webinaru,
su iskusili taj telesni proces. Telesni proces se zove, prvo je izabrao da se zove osvešćen dodir, conscious touch. I moram da budem iskrena da jeste inspirisan Accessom i te godine sam bila u Rimu tad se to zvalo Level 2 i 3 Access seminara. Danas se to zove Choice of Possibilities, znači izbor mogućnosti. I nakon toga se nekako neka energija spustila prosto koja je za mene obeležila nešto što ja sam počela da zovem osvešćen dodir, jer sam sa potpuno drugačijom pažnjom počela da negujem i da dodirujem svoje telo i tela drugih. I radim kao praktičar, terapeut, jel? I kao takva nemam i ne bi trebalo bar da imam tačku gledišta o svojim klijentima. Radim telesne procese, znači polaganjem ruku na telo, radim barse, tačke koje kada aktiviramo omogućavamo dodatno brisanje uverenja i tačaka gledišta, fiksiranih, koje nam ne služe. Znači, tako da se to odvija i na telesnom nivou i na ovom verbalnom i mentalnom i emotivnom. I jedan takav susret ćemo imati 15. i 16. decembra, kažem, ako to izaberete, možete nam se pridružiti. Međutim, sada je to preraslo u nešto što je izabralo da se zove prirodan dodir. Jer to je ono od čega smo se jako otuđili, odem pokolj of that, da smo se otuđili i što je sve potrebno i moguće da stanemo u to stanje i polje bliskosti, intimnosti sa svojim telom. I sad vas pozivam da jednostavno stavite ruku tamo gde je vaše telo to od vas traži i da ga pitate, drago telo, šta bi sada jelo, drago telo, šta bi sada obuklo, drago telo, kako bi ti želelo da izgledaš i da budeš, i drago telo, hvala ti što me trpiš i hvala ti što me podnosiš. Jer kažem, toliko prilepaka mi stavimo na to svoje telo, toliko tačaka gledišta, uverenja i sve kada smo o svom telu, sve kada smo ga kritikovali, to smo kreirali. Ako ste rekli, kriv mi je nos, da, kriv je nos. Ako smo rekli, kosa mi je retka i nikakva, da, upravo je to što ste kreirali. Znači, umesto toga, hajde da pitamo, draga moja kosice, šta bi ti, kako bi ti volila da budeš i da izgledaš? Znači, svakom delu tela se možete pojedinačno obratiti i telo će vas voditi u pravcu da pronađe to za sebe. Iskrsnuće neki poseban možda šampon koji će biti posebno negujući za vašu kosu i kožu. Nešto će se, znači pojave se stvari kada ste u pitanju, ne idete ka određenim odgovorima što je to što vi znate iz svoje glave, nego u dopuštanju da se energija toga što je za vas zaista najbolje pojavi i spusti i uz vašu svesnost i kažeš aha, pa da, to je to. Da prepoznaš tu energiju i da kažeš da, možda to je taj neki šampon ili nešto. Znači i opet ona krunica svega jeste zahvalnost za svoje telo, za svaki svoj deo, za svaki organ i naravno zahvalnost za hranu koju uzimamo. Jel? Zahvalnost za hranu koju uzimamo svaki put, za ono što uzimamo mi možemo brisati, pokovati sve tačke gledišta koje su nalepljene na tu hranu, brisati sva uverenja o toj hrani i svoja i tuđa. Zamislite od onoga koji je proizveo, znači od vlasnika zemljišta, preko onoga koji je proizveo, preko onoga koji je prevezao do skladišta, preko onoga koji je skladištio, preko onoga koji je markirao one cene, preko kasira koji vam kuca tu hranu ako je kupujete u prodavnici. Znači, ta hrana je pokupila sve tačke gledišta svih tih ljudi i nosi te informacije. I podem po call of that, right stronger than Batman, po call Nine Shores, Boys and Beyonds. Ali vi to sve možete da podem pokojete i da zahvalite toj hrani sa jednostavnošću. Ok, samo hvala ti što me hraniš, neguješ, podržavaš moje vitalnost i zdravlje. Ne morate ništa drugo, to je dovoljno.
svesna namjera vaša je ona koja će učiniti zapravo razliku. Tako da, pitajte telo kada pravite izbore svoje hrane. Šta je to što vaše telo stvarno bira? Ćao. Tu smo još. Jeste, i kako može još bolje? Da, i kako može još bolje, pitanje koje često postavim, skoro pa kao uzrečicu već, ali sa svešću o tome šta radim i šta pitam i šta je još sve zaista moguće za nas kao beskonačna bića. I koje još sve tačke gledišta zaista imamo o hrani, imamo još 12 minuta, šta je još moguće za ovo vreme da uradimo, da vidimo. Da, evo mi pade na pamet, ne na pamet zapravo, nego ovo čitam ovde. Entiteti. Čisto ću malo da napomenem, nekad ćemo se možda više time baviti. Entitet je svaki oblik života zapravo i postojanja. Međutim, kada kažemo entitet, odnosno često se odnosi na nekakva bestelesna bića koja su u ovoj dimenziji također prisutna i koja možda biraju da se s nama malo druže, pa da kada se radi o hrani zapravo jedemo umjesto njih. I sva mesta gde smo dopustili da entitetima da upravljaju našim telima i našim bićem, ko ćemo to sve da otpustimo, pozovemo, uništimo, da dekreiramo i da očistimo jednom za sva vremena. I da jednostavno zbog toga smo u dopuštenju da pitamo zapravo ko je to ko ovo jede. Da li je to moja potreba ili je nečija tuđa, jel? Da li jedeš umjesto nekoga? Da li jedem nekad umjesto te iste babe koja mi je govorila da ne valjam za toliko koliko u tanjiru ostavim, uz dužno poštovanje prema njoj i zahvalnost potpunu. I uz zahvalnost za sve talente koje mi je ostavila. I sve drugo što vam nije u službi, a što ste preuzeli od predaka, hoćemo to sve sada da opozovemo, uništimo i da dekreiramo. Može li? Right, wrong, good and bad, body, pokol, nine, shorts, boys and beyonds, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. I zahvalnost za iste te pretke, za sve talente i za sve što su nam omogućili da smo danas u ovoj koži na ovoj planeti. I šta je sve zaista moguće da mi kreiramo i biramo svoje telo? Mi smo ga već kreirali i sada hajde da to dovedemo do te nekakve perfekcije u smislu koja je nama zabavna. Da nam bude zabavno u našem telu, da nam bude lagano, da nam bude da smo u stalnom širenju svog bića u prostoru i u svesti i u stalnom u ekspanziji te energije svoje, lične. Tako da, evo, da, pozivam vas da radimo prirodni osvešćen dodir 15. i 16. decembra. Ko to izabere, neka mi piše u inbox. Radimo telesne procese, radimo invokacije određenih energija. Sve je to nešto što je već prirodno unutar nas, jer naše telo je samo isceljujući perpetuum mobile, jedan instrument toliko savršen da samo, eto, malo da stupimo u komunikaciju bolje sa njim i da sa svojim telom i da ga bolje poslušamo i onda će ono da nas služi još mnogo više, duže, bolje nego što je to možda za ovaj trenutak. I sve, još jednom, sve tačke gledišta koje imate o svom telu, da ste premršavi, predebeli, preumorni, šta god to još bilo za vas, da imate bore, da ste previše stari, da ste previše mladi, da znači sve izgovore koje kreirate i sa kojima se izgovarate kroz to vaše čudesno telo, hoćemo to sve sada da opozovemo, uništimo, da dekreiramo. Može li? Right, wrong, good and bad, podem pokol, nine, shorts, boys and beyonds. What else is possible? Kako može još bolje? Šta je ovde još moguće? Šta je ovde još moguće? Ima li neko pitanje? Slobodno se uključite, prekinite me, jer ja ovako kažem, od jutra do sutra bi mogla. Tako da, mislim, sve te priče o hrani, znači, razgovarajte sa svojim crevima. Ako neće da idu u WC, znači ne, što je sve moguće da to izaberemo sa potpunom lakoćom.
Koji doprinosi darna može biti telo. Ja sam ovdje spremila neke kartice da vam pokažem i da šerujem screen, ali to neću učiniti, već ću da vam pošaljem na mail te kartice. I evo neke od njih ću sada samo pročitati. Kaže, šta je to što ja znam, što sebi i svome telu mogu da dam, što kada dajem, savršeno zdravlje dobijam. Da, ovo smo već imali. Drago telo, šta bi danas jelo? Drago telo, šta bi danas obuklo? Hvala ti, drago telo, što me podnosiš. Koja je hrana koja je negujuća za mene, koja je stanište koje je negujuće za mene? Biram život. Hvala. Kako sa lakoćom volim, negujem i poštujem sebe i svoje telo? Šta je sve moguće za mene? Hvala. Šta je to što moje telo zna? Koji doprinosi dar je telo meni i ja telu? Hvala ti telo što me podnosiš i hvala ti telo što me podržavaš. Drago telo, šta možemo da kreiramo zajedno što neguje i podržava život i radost u lakoći i potpunom izobilju. I sve što ne dopušta da se to pokaže sa potpunom lakoćom, hoćemo li to sve sada da opozovemo, uništimo i da dekreiramo? Može li? Right, strong, good and bad, pod and poco, nine shorts, boys and beyonds. Ok. Koji su nam alati zapravo za danas? Evo još par minuta. Puno alata smo u stvari ispričali, puno čišćenja obavili. I interesantno je da se to čišćenje odvija i da ćete možda češće sad idete u WC i da mokrite i da imate obilniju stolicu, nemojte da se izneradite, to je znači posljedica svih ovih raznih otpuštanja koje smo napravili. Dakle, počnemo od toga da otpustimo sve emotivne prilike kada emotivno se predamo, preko toga da pitamo da li je to glad ili nešto drugo i kome to u stvari još te glad pripada i potreba da jedemo i da znači imamo tu potpunu ideju o tome da ne postoji vreme određeno u koje svako od nas mora da jede, pa nismo roboti, jel? Nismo po kalopu jednom napravljeni, mi imamo slične potrebe, ali definitivno u skladu sa mnogim okolnostima i našim unutrašnjim stanjem imamo i tekako različite možda načine, jel, na koje zadovoljavamo te potrebe i različita sredstva. I šta je to? I šta je sve moguće da nemamo u stvari nikakve potrebe? To je ono o čemu smo napomenuli, jel? Breterijanci, odnosno oni koji se hrane energijom, čistom, eteričnom. Šta je sve moguće za to? I sve što nas u tome sprečava, ako to izaberemo i da budemo stvarno samo hedonisti koji jedu jednom čisto radi zadovoljstva, sve što nas sprečava i u tome, right, strong, good and bad, pod and poco, nine shorts, boys and beyonds, i sva uverenja koja smo znači, dobili kao mali i uslovljavanja, ucenjivanja u vezi ishrane, right, strong, good and bad, pod and poco, nine shorts, boys and beyonds, da, još koji doprinosi dara vam mogu biti? Komunicirajte sa svojim telom, budite u pitanju i telo će vas voditi u ona iskustva koja su potrebna i koje su, da kažem, za vas lagana da izaberete, znači da dopustite da telo izabere svoju hranu, telo zna bolje i da kad hoćete da pljunete slobodno to uradite, imate moju potpunu podršku, znači zalogaj koji vam se ne sviđa, ali tako i sve drugo što vam se ne sviđa, jel? Znači jednostavno nemoj da primaš to u svoj sistem, nego jednostavno prepoznaj, osvesti, pljuni. Odnosno, imamo tu izjavu čišćenja, pitanje za čišćenje, kome to pripada, jel tako? Osvestim da je nešto ušlo u moj sistem, nije moje, odem po call of death i bacam to van iz svog sistema, šaljem izvoru sa svešću ili majci zemlje na transformaciju, šta god je vama blisko, ili kažem, puj piki, ovo više ne važi. Puj piki, ovo više ne važi. U decembru ću se još družiti ovde sa vama u Srbiji, a onda me putevi dalje vode u Italiju, tome se jako radujem. Tako da ako znate nekog u Italiji kome mogu biti doprinos, dojavite im.
bit će u okolini Venecije i okolina, jel? Bude me povremeno i u Sloveniji i jako se radujem tamo da dođem. Slovenija mi se veoma dopada, energija u Sloveniji. I u stvari ima dobro, ja sam zadovoljna i srećna gde god da jesam, da budem najiskrenija. Ako još imate pitanja kakve u vezi ishrane, pišite mi slobodno na mail, ja ću biti rada da odgovorim. Ako vam se ovaj Zoominar sviđa, pridružite nam se već koliko sutra, pišite na mail da hoćete da učestvujete, pa ću vas uključiti u to. I ako izabirete da nekad naučite barse, Access Bars, da brišemo sva uverenja i tačke gledišta kroz oslobađanje od tako energetskog tog naboja kroz te tačke i uverenja, i ako izaberete telesni proces prirodnog dodira, sad u decembru je prilika da to napravimo ovde u Beogradu. A Bože zdravlje, bit će još gde me energija pozove, Slovenija, Hrvatska, Italija, Crna Gora, Makedonija, svugde rado. Ja volim da putujem i šta je sve moguće da i vi izaberete život kakav volite. I sve što vas u tome sprečava, sve nas što nas sprečava da izaberemo ono što nam je stvarno radost i lakoća. Right Stronger Than Bad budem pokvala Nine Shows, Boys and Beyonds. Ok, dragi moji, evo nam se bliži kraj ovog našeg druženja. 21 otkucava. I evo ću završiti tom jednom porukom. Pa evo, nameće se Jaksisova poruka i mantra: sav život mi dolazi sa lakoćom, radošću i slavljem, 10 puta ujutru, 10 puta uveče, i kad god se setite, kad god vam je dokon, pevušite: sav život mi dolazi sa radošću, lakoćem i slavljem. A ono što bih vam ja još rekla, što sam usvojila, da je smeh i osmeh pola života i pola zdravlja, a ja dodajem da je ljubav druga pola. Želim za vas, odnosno evo s ovog mesta ću vam poručiti i poželeti da se lepo imate i da se puno smejete, tako da i da birate radost i lakoću i da vam život bude samo onako kako vi hoćete. Ljubim vas sve, družimo se nekom novom prilikom.